Dobro večer, ja sam Ivana Momčilović, Oda Obešić, počinje Newsnight. U večerašnjem Newsnightu gledat ćete jesu li mediji pali na testu izveštavanja o nestanku dvogodišnje Danke Ilić. Nažalost, čini mi se da svaki sledeći ovakav događaj dodatno pomeri granicu. Zašto je Nedimović oslobođen krivične odgovornosti za saobraćajnu nezgodu u kojoj je u septembru 2022. teško povređen vozač motora? Iz izveštaja kaznene evidencije proizilazi da osumnjičeni nije osuđivan, dok iz izveštaja prekršajne evidencije proizilazi da je osumnjičeni prekršajno kažnjavan 4 puta iz oblasti saobraćaja. Potraga za dvogodišnjom devojčicom Dankom Ilić iz okoline Bora i dalje traje. U dvorište kuće tokom pre podneva stigalo je nekoliko radnih mašina, a iz policije je rečeno da je tu kako bi se uklonila 3 posečena stabla. Tamo je naša Gordana Bjeletić. Gost su poslednje informacije koje smo dobili da je ministar Gašić sleteo u Bor, da je na licu mesta. Da, Ivana, da kažem na početku opet ono najvažnije, to je da potraga zvanično i dalje traje, nema nikakvih novih informacija, dakle, devogodišnja Danka Ilić i dalje se vodi kao nestala. Da se nešto promenilo, da ima nekih novih tragova, ponadali su se mnogi ovde u Banjskom polju kada je pre oko pola sata najpre prošlo jedno policijsko vozilo pod rotacijom, vatrogasci i spasioci, ali nakon toga su 4 policijska vozila prošla pod rotacijom, videli smo i helikopter koji nadleće, pa su mnogi tumačili da li ima termovizijsku kameru ili možda neko od zvaničnika dolazi. Ipak za sada je informacija da jeste došao neko od zvaničnika. Sada je nedaleko odavde u kući, videli smo kako ulazi ministar Gašić. Brojne kolege ovde su pored brojne kamere, čekaju da li će se nakon toga obratiti, da li ima bilo kakvu novu informaciju. Dakle, i dalje zvanično traju i potraga i istraga, vrlo malo informacija iz obe, vrlo kontrolisano policija objavlja informacije u ova 3 dana i to je objašnjavaju u interesu same potrage. Stotine ljudi bile su u ovom mestu prethodnih dana u toj vrlo masovnoj potrazi. Ovo je oko samog naselja Banjsko polje, vrlo šumovit teren. Ta je potraga završena. Ljude su, kako kažu, zamolili da se povuku. Iz policije saopštili da sada prelaze na operativni rad. Ono što smo mogli da vidimo kako to ovde izgleda u samom Banjskom polju, u neposrednoj blizini kuće odakle je Danka nestala, jeste da zapravo raščišćavaju teren kako su objavili. Pratili smo danas kako dolazi najpre jedna radna mašina, pa zatim još 2, kako su uklanjali otpad i kako se ta gomila povećavala ovde sa leve strane. To sada, pošto je umeđu vremenu pao i mrak, ne može da se vidi, ali i dalje nema objašnjenja šta je konkretno rađeno i da li ima bilo kakvih novih tragova. Hvala puno, gostu. Bila je ovo naša Gordana Bjeletić, javila se iz Bora. A 3 osobe iz okoline Hadžića u kantonu Sarajevo uhapšene su zbog tvrdnje da imaju informacije o nestaloj devojčici Danki Ilić i da za te podatke traže 50.000 maraka, potvrđeno je za N1 Sarajevo. Federalna uprava policije, postupajući po aktu Interpola, Beograd, podzela je mjere i radnje svoje nadležnosti, a koje su rezultirale lišavanjem slobode 3 lica na teritoriji Hadžića u kantonu Sarajevo. Istražitelj odsjeka za sajber kriminal Federalne uprave policije locirao s putem IP adresa osobe koje su tvrdile kako imaju saznanja o nestanku maloljetne djevojčice u Republici Srbiji, odnosno koje su tražile 50.000 konvertibilnih maraka za otkrivanje informacija. Maloljetna djevojčica, smatramo bitnim istači, nije pronađena na teritoriji Hadžića, a u toku je kriminalistička obrada lica lišenih slobode. Detaljne informacije stvarno do okončanja kriminalističke obrade lica lišenih slobode ne možemo otkrivati.
Savršena je sednica Saveta za štampu. Na njoj je bilo reči i o izveštavanju o nestanku dvogodišnje Danke Ilić. Razgovaramo sa novinarkom Tamarom Skrozom, članicom Saveta. Tamara, dobroveče. Hvala puno što govorite za N1. Dobro večer, hvala i vama na pozivu. Mediji su opet pali na testu izveštavanja. U ovim situacijama to je naročito opasno. Niko ne sluša preporuke. Ni MUP-a, a ni strukovnih udruženja. Ovo je postao jedan medijski eldorado. Mislim, jedno lešinarenje nad detetom, lešinarenje nad porodicom, lešinarenje nad mozgovima ljudi koji su medijski konzumenti, a koji ne učestvuju u čitavom tom cirkusu. Znači, ne da su mediji pali, nego su dotakli do sada nepoznato dno. I koleginica Ana Martinoli je, vidim, u najavi rekla da svaki ovaj novi slučaj otvara novi nivo jada i bede naše profesije. Tako da mislim da smo apsolutno pali na svim ispitima i mislim da posle ovoga mora da se uvede nekakav red, jer svakome od nas može da se desi tragedija i svako od nas može da postane žrtva medija. Gledali smo tokom dana jučerašnjeg i prethodnih dana novinarske ekipe koje opsedaju kuću porodice nestale devojčice. Ko treba da reaguje? Ko bi trebalo da reaguje? Sem, naravno, apela strukovnih udruženja koje stalno čujemo. Mora da reaguje, čini mi se, REM i moralo da reaguje Ministarstvo informisanja. Sve osim toga je nevažno, jer recimo Savet za štampu nema nikakve mehanizme sankcionisanja. Savet za štampu može da pozove, da apeluje, da govori i tako dalje, što inače mi radimo non stop. Tako da jedino Ministarstvo i REM bi mogli nešto da učine, ali čini mi se da je u ovom trenutku prosto kasno. Ova situacija je pokazala da ne postoje standardi i ne postoje stvari koje će mediji da poštuju, većina medija. Dakle, evo, mi u ovom trenutku radimo na dopunama, na popravci postojećeg kodeksa. 20 godina se već priča o medijskoj etici. Imamo razne školice za mlađe, za starije novinare. Pričamo da u nedogled o situacijama koje se dešavaju i evo šta se na kraju dogodi. Dogodi se jedan totalni kolaps sistema, kolaps profesionalnih standarda, kolaps etike, kolaps obraza medijskog. Tako da mislim da je u ovom trenutku kasno, ali da ovaj trenutak pravi trenutak za buđenje. Konačno buđenje, jer kažem, ovo je nedopustivo, ovo što se sada desilo je nedopustivo. Juče do podneva je sve bilo manje više u redu, ali onda su se probudili apetiti medija koji su, želeći da zadovolje glad svojih konzumenata, želeći da dobiju nove klikove, želeći da budu prvi, želeći da budu najekskluzivniji itd., prekršili sve moguće granice, prešli sve moguće barijere, ulazili u kuću ljudi koji su potrazi za detetom, pravili spekulacije različite, razgovarali s ljudima s kojima nisu smeli da razgovaraju. I prosto do danas je situacija da je u medijima sve dozvoljeno. Dakle, danas imamo već od juče do podneva, kada je sve bilo manje više u granicama prihvatljivog, do danas mi imamo sada situaciju da je sve dozvoljeno. Ja ne znam više koji profesionalni standard kada je u pitanju ova situacija nije prekršen. Da. Hvala puno, Tamara, na ovom uključenju. Nema na čemu, hvala. Politika. U ponedeljak na konsultacije sa Anom Brnabić idu Koalicija Srbije protiv nasilja i Koalicija NADA. Kolegijum Narodne skupštine, predsjednica Skupštine, zakazala je sa temom primjene ODIHR-ovih preporuka. Da li su oni zamišljeni kao nešto što je stvaran razgovor ili je još jedna farsa, kakvih smo vidjeli mnogo puta do sada, mi to ne znamo, ali smo spremni. U ovom trenutku mi ne možemo da razgovaramo ni o čemu drugom sa vlastima, osim o izbornoj krađi. Ići ćemo na te razgovore, ali je važno šta tražimo, dakle šta mi hoćemo da uradimo. Hoćemo mehanizam da napravimo, jednu vrstu zajedničke komisije koja će imati izvršna ovlašćenja, koja će moći da interveniše i na biračkom spisku i na zaustavljanju plaćanja. Koji bi bili i opozicija i vlast. Tako je, i predstavnici civilnog društva, pre svega CRTA. Dakle, to ni na koji način ne negira već postojeću radnu grupu koja suštinski postoji, ali za sada apsolutno ne rade ništa. Mislim da zahtevi koji se postavljaju od strane opozicije da treba da budu konkretni i primereni situaciji, odnosno da budu ostvarivi.
Novi snimak Nebojše Šurlana, Nedeljnik Radar, objavio je razgovor sada već bivšeg vršioca dužnosti direktora infrastruktura železnice sa šefom kabineta, takođe bivše premijerke Ane Brnabić, Milošem Popovićem. Tema razgovora bila je nameštanje uslova tendera bliskim firmama. Vidi ovako, dakle, meni niko ništa ne govori. Dakle, ja sam napravio normalan tender sada, dakle, zato što je prošli bio katastrofa. Mogu među nama da kažem. Dakle, mene Zorana peglala toliko pre dva dana, ja sam mi napisao da ću da podnesem ostavku. Na kraju rekla nemoj, otprilike neću to da čujem. Dakle, meni više bre izvini, ali mi sve. Niko mi ništa ne govori, na kraju sam ja kriv za sve, kapiraš? Meni je glavno pitanje zašto Turci moraju da daju. I što smo uopšte išli na onda tender? Što nismo začekali, podvukli? Zato smo mislili da se opet niko neće javiti, kao što nije zabranjeno. Ili treba neko da mi kaže, napravi takav da se samo Turci jave. Što je najgore, vidi, Miloše, dakle, ja radim svoj posao, ja sam jedan od retkih direktora ovde koji nije došao po partijskoj liniji, ja sam došao po stručnoj liniji ovde. Ja sam u SNS ušao godinu dana što sam bio direktor. Veruj mi da mi je muka bre od svega više. Verujem ti, zato što nisi jedini koji to kaže, ja imam saradnju s njama, evo otvorena priča. I ja ne znam isto više da radim. Bio je Omar i dolazi, kaže zna, imamo problem. Jes, ali on danas kaže, ja, meni fale, ne znam, neke licence, danas je došao. Ja kažem, brate, gde si tri nedelje, gde si pre tri nedelje? Ja sam ga zvao dan kad je izašao tender, sam ga zvao, do duše nije se javio, bio uhapšen. Dakle, ima Zorana, ima Ana i ima Ivica Kujić. Ja ne znam s kim šta više da pričam. Dakle, Zorana godinu dana se nije uključivala u projekat. Sad se uključila pre odjednom. Ana je žena bre umrla, tamo radila. Sad verovatno su je pale na pleća neki ozbiljniji problemi, ne stiže se bavi, vidim da ne stiže da se bavi ovdje. Ali, kako ti kažem, ide s Vučićem, ide ovamo, ne znam, ludnice neke, ja razumem to. Ivica Kojić odjedno me zove sa nekim pitanjima, nešto, ja mu sve kažem onako kako je, a sad sve razmišljam, majko moja, gde sam, dakle, ja sam u jednom ludilu sada, ne znam šta da radim više. I ja sam rešio, radim pošteno, maksimalno onako kako treba po PS-u. Vrh države je direktno učestvovao u nameštanju tendera za neke poslove, konkretno reč je o 15 miliona evra, što je trebalo da se izdvoji za izgradnju stanova, po svoj prilici stanova za pripadnike MUP-a BIA i vojske. U Novom Sadu je i dalje blokiran Filozofski fakultet jer deo studenata traži otkaz za profesora Dinka Gruhonjića. Grupa ljudi, predvođena studentom prodekanom Damljanom Vakanjcem, najpre je blokirala ulaz u fakultet, a zatim su ušli unutra i lancima i katancem zaključali ulaz kako niko ne bi mogao da uđe. Reč je uglavnom o kratko očešenim muškarcima koji su posle ulaska u hol puštali zvuke sirene. Pojedinci nose majice sa likom Milorada Ulemeka Legije i porukama o Kosovu. Tokom protesta sa Filozofskog fakulteta je poručeno da se rad obustavlja dok se ne steknu uslovi za rad. Studentski parlament već neko vreme ne radi kako treba. U ovom slučaju oni su definitivno iskorišćeni kao instrument vladajuće stranke da bi se profesor uklonio sa pozicije. Većina nas kojima je profesor Gruhonjić predavao je apsolutno stala uz profesora nakon što je izmanipulisana izjava objavljena u medijima i nakon što se podigla hajka, a pogotovo nakon što je profesor počeo da dobija pretnje po svoju sopstvenu bezbednost. Mnoge kolege i koleginice su dobijale pretnje, mi iz stava, neke od pretnji su bile, da ne kažem, kreativne, poput toga da neće biti dovoljno mesta u urgentnom centru za sve nas, do toga da su na društvenim mrežama pisali zahvalnice na tome što smo mi imenom i prezimenom stali iza profesora, jer sad znaju odakle da počnu. Prvi put od 1999. godine građani severa Kosova biće primorani da plaćaju struju po potrošnji. Kompanija Elektrosever objavila je danas da je počelo uručenje računa za utrošenu električnu energiju u 4 opštine na severu Kosova, plaćaće je po nižoj tarifi. Podsetimo, od 1999. u ovim opštinama nije postojala institucija koja bi mogla da kontroliše plaćanje električne energije i sankcioniše neplatiše. Šta ovo znači za Srbe na severu Kosova? Pitamo Stefana Veljkovića iz građanske inicijative za srpski opstanak. Gospodine Veljkoviću, dobroveče. Kako se tumači ova odluka na severu, odnosno
početak dostave računa. Dobro večer, samo na početku da vas ispravim ako mi dozvolite. Mi smo prerasli kao građanska inicijativa Srpski opstanak u političku partiju Srpska demokratija još novembra prošle godine, tako da ja sam potpredsednik Srpske demokratije. A kako se menja situacija na terenu, pa prvo bih naglasio da niko ovde nije protiv plaćanja struje. U svakom normalnom društvu treba da se plaća struja, komunalije i tako dalje. Problem je kada vam stigne račun za struju od 400 evra, zato što vam je neko iz elektrodistribucije merio utrošenu električnu energiju na osnovu brojila koje nije ispravno. Dakle, niko nije baždario ta brojila 25, ako ne i duže godina, ta brojila su neispravna, ali se ona koriste da bi se obračunala utrošena električna energija, što je pogrešno. I mi smo danas na jednom performansu ispred sedišta Elektrosevera u Severnoj Mitrovici gađali jajima drugi i treći sprat, ali i ulaz, zato što smo vrlo nezadovoljni, jer ceo taj proces prožima jedna netransparentnost, neozbiljnost i neodrživost, zbog čega građani na kraju ispaštaju. U prethodnih nekoliko sedmica javilo nam se nekoliko desetina građana, mi sumnjamo da ih ima mnogo više od toga, kojima su stizali računi za struju koji iznose više stotina evra. A podsjetit ću vas samo da prema zvaničnoj evidenciji Republike Srbije na Kosovu u srpskim sredinama imate negde oko 22.000 socijalno ugroženih građana koji primaju po 20-30 hiljada dinara socijalne pomoći. Zamislite samo da njima pošaljete račune od 200-300 evra, to znači da ih gurate na rub egzistencije. Ja bih baš to rekao, da se na ovaj način i Kancelarija za Kosovo i Metohiju i Elektrosever trude svojski da nas gurnu preko te litice siromaštva, u tu liticu siromaštva, na rub egzistencije, jer mnogi ljudi već sad, kao što znate, imamo već problema mesecima sa nedostatkom dinara, ljudi imaju problema da podignu ono što ih sleduje, svoje sledovanja, a sad se od nas traži da platimo po 300-400 evra računa za struju mesečno. I naglasit ću opet još jednom, pošto se često kroz ostatak Srbije prožima priča kako Srbi na Kosovu ne žele da plaćaju struju, to nije tačno, mi želimo da plaćamo struju, sve dok je to pošteno, fer i regularno, kao i u drugim delovima zemlje. Recite mi samo, gospodine Veljkoviću, jeste li se žalili na te račune? Dakle, kažete da stižu iznosi i do 400 eura. Jeste li se žalili Elektroseveru? Nama je preko glave, mogu da vam kažem iskreno, tih redova. Mi stalno čekamo u nekim redovima, evo već godinama. Najnoviji redovi su ovi redovi oko dinara i preko prelaza i tako dalje. Ali mogu da vam kažem da su nam se javili građani i da ulažu reklamacije na te visoke iznose. Međutim, kao povratnu informaciju od Elektrosevera dobijaju otprilike formulaciju pa šta vam mi tu možemo. Kao da nije njihov posao da održavaju i da baždare brojila i da vode računa o funkcionalnosti te mreže. A Kancelarija za Kosovo i Metohiju, da li od njih imate neku vest, podršku? Mi imamo informacije ispod žita, da se tako izrazim, gde oni u suštini vrše veliki pritisak na sam Elektrosever i na direktora Elektrosevera i upravni odbor Elektrosevera da se sprovodi ta odluka, i to se, čini mi se, radi vrlo dosledno. Svi su oni u većoj ili manjoj meri odgovorni za ono što nam se sad dešava, posebno u prethodnih nekoliko meseci, i sad još ova stvar. Hvala vam puno, gospodine Veljkoviću, na ovom uključenju za News Night N1. Hvala vam. Rusija poručuje da nema pretenzije ni na jednu zemlju NATO-a i neće napasti Poljsku, Baltičke zemlje ni Češku, ali ako Zapad snabde Ukrajinu lovcima F-16, ruske snage će ih obarati. Obraćajući se pilotima ruskog vazduhoplovstva, Vladimir Putin je rekao da se od pada Sovjetskog saveza 1991. NATO proširio na istok prema Rusiji. Na pitanje o lovcima F-16, koje je Zapad obećao da će poslati u Ukrajinu, Putin je rekao da oni neće promeniti situaciju u toj zemlji. США тратят на оборонные расходы, они составляют примерно 40% от общемировых расходов на оборону. 39% общемировых расходов – это США, а Россия – 3,5%. И мы что, вот
имея в виду вот это соотношение, собираемся воевать с НАТО, что ли? Ну, это просто бред. Ну, во-первых, если они поставят F-16, об этом говорят, вроде пилотов готовят. Я думаю, что вы это понимаете, как никто другой, лучше других. Эта ситуация на поле боя не поменяет. И мы будем уничтожать их самолеты так же, как мы уничтожаем сегодня их танки, бронемашины и другую технику, в том числе систему залпового огня. Но, конечно, если они будут применяться с аэродромов третьих стран, они для нас становятся легитимной целью, где бы они ни находились. Это полная чушь. Возможность нападения на какие-то другие страны, на Польшу, Прибалтику, еще там всех чехов пугают. Просто бред. Очередной способ обмануть свое население и выбить из людей дополнительные расходы, заставить их нести это бремя на своих плечах. Вот и все. Vršilac dužnosti premijera Libana Nadžib Mikati napravio je gaf prilikom dočeka italijanske premijerke Giorgia Meloni. Mikati je pomešao premijerku sa njenom saradnicom, koja je prva izašla iz aviona, srdačno je dočekao i izljubio je. Tek kada su mu objasnili da to nije premijerka, Mikati je zbunjeno nastavio da gleda u stepenice aviona. Doduše, savjetnica italijanske premijerke također ima plavu kosu i slične visine. A kralj prevara sa kriptovalutama, Sam Bankman-Fried, osuđen je na 25 godina zatvora zbog toga što je od klijenata ukrao 8 milijardi dolara kroz FTX firmu koja se bavila trgovinom kriptovaluta. Sudija Okružnog suda u Americi izrekao je presudu pošto su odbijeni argumenti nekadašnjeg čuda od deteta Bankmana-Frieda da uprkos bankrotu novac nije izgubljen. Porota je 2. novembra proglasila Bankman-Frieda krivim po 7 tačaka za prevaru i zaveru, kako su tužioci nazvali, jednoj od najvećih finansijskih prevara u istoriji SAD. Znao je da čini pogrešno, rekao je sudija čitajući presudu. A poznato je kako će izgledati dres Srbije na predstojećem evropskom prvenstvu u Nemačkoj. Pored srpskog, proizvođač sportske opreme Puma objavio je izgled novih dresova Austrije, Češke i Švajcarske. Ono što je odmah upalo u oči mnogima je njihova sličnost, prvenstveno što se tiče dizajna i boje. Dres Srbije je crveni, sa plavim trakama na rukavima i belim trakama na bočnim delovima. Zanimljivo je da se na njemu nalazi stari grb reprezentacije sa orlom, iako je umeđu vremenu Fudbalski savez Srbije doneo odluku da se vrati prvobitni grb. Ali kako je dres već bio dizajniran pre donošenja pomenute odluke, orlovi će na evropskom prvenstvu igrati sa orlom na grbu koji posle toga odlazi u istoriju. Idemo na kratku pauzu, nakon toga otkrivamo kako je Nedimović izbegao zatvorsku kaznu za nesreću u kojoj je teško povređen motociklista. Prema osumnjičenom, ranije nije primenjen institut odlaganja krivičnog gonjenja, pa je osumnjičenom predočena mogućnost primene člana 238 Zakona o krivičnom postupku. Uplata za učinjenu štetu bila je dovoljna da funkcioner Srpske napredne stranke Branislav Nedimović bude oslobođen krivične odgovornosti za saobraćajnu nesreću u kojoj je u septembru 2022. godine na Novom Beogradu teško povređen vozač motora. U rešenju o odbacivanju krivične prijave koju je treće osnovno javno tužilaštvo u Beogradu dostavilo redakciji N1, navodi se da je Nedimović ostavljeno na teret teško delo protiv bezbednosti javnog saobraćaja, za koje je zaprećena kazna do 4 godine zatvora. Međutim, dalje se navode razlozi za mogućnost odlaganja krivičnog gonjenja ukoliko Nedimović uplati određeni novčani iznos na ime štete, što je on prihvatio i dostavio uplatnicu kao dokaz. Na osnovu toga tužilaštvo je odbacilo krivičnu prijavu. Iz izveštaja kaznene evidencije proizilazi da osumnjičeni nije osuđivan, dok iz izveštaja prekršajne evidencije proizilazi da je osumnjičeni prekršajno kažnjavan 4 puta iz oblasti saobraćaja. Iz izveštaja Vrhovnog javnog tužilaštva proizilazi da prema osumnjičenom ranije nije primenjen institut odlaganja krivičnog gonjenja, pa je osumnjičenom predočena mogućnost primene člana 238 Zakona o krivičnom postupku.
Podsjetimo za saobraćajnu nezgodu koju je kao javni funkcioner Nedimović izazvao još septembra 2022. godine. Javnost je saznala tek nedavno iz medija. Na pitanja N1 tužilaštvo je poslalo linkove ka različitim portalima na internetu koji su preneli Ninovu vest o tome. Ponovo smo tražili pojašnjenje koje od informacija iz medija na koje nas upućuju mogu zvanično da potvrde, ali je tužilaštvo odbilo da odgovori. Više puta smo kontaktirali Branislava Nedimovića, ali on nije odgovarao na naša pitanja. Poštovanje gospodine Nedimoviću, Miloš Đošić, kraj telefona, televizija N1. Poštovanje, na sastanku sam samo pa se čujem. Kada mogu da vas pozovem? Kako hoćete, prijatno. Više se Nedimović nije javljao na pozive, niti odgovarao na poruke. Šta bi se dogodilo da je umjesto tada ministra Nedimovića za nezgodu bio odgovoran građanin bez funkcije i neke partijske veze? Da li bi njemu bio dostupan ovakav tretman tužilaštva? Kada pročitaju ovakve vesti, šta misle građani Srbije? Imaju li poverenja u pravosuđe? Gosti nju znajte su Lidija Komlen-Nikolić, tužiteljka, i Jovan Rajić, sudija. Dobroveče i hvala vam puno što ste ovdje. Gospođo Nikolić, da li je zakonom ovako nešto moguće? Da li je propisano koje su situacije u kojima dolazi do institucije oportuniteta, odnosno odbacivanja? Zakonik o krivičnom postupku je predviđena situacija da tužilaštvo može primeni institut odloženog krivičnog gonjenja za krivična dela za koje je zaprećena kazna zatvora do 5 godina. Znači, ovo je situacija u kojoj, da kažem, formalno pravno mogu je da bude primenjen oportunitet. Međutim, ima jedna specifičnost kod ovog krivičnog dela kad je u pitanju teško delo protiv bezbednosti javnog saobraćaja. Kumulativno je predviđena mera bezbednosti izricanja obaveznog oduzimanja vozačke dozvole. Znači, zabranje upravljanja putničkim vozilom, da sad vaše gledaoce, da kažem, ne opterećem tim zakonskim izrazom. Ono što je problem kad vi primenite institut odloženog gonjenja, vi onda tu meru bezbednosti ne možete da izreknete, ali tu meru možete da izrekne samo sud. Ja moram javnosti da ukažem da je u prošlosti tužilaštvo u određenim slučajevima kad su teške posljedice, teške telesne povrede, ukoliko su to supružnici, ukoliko je teška telesna povreda nastala recimo od nekog od ukućena, nekih bliskih osoba, da je bio primenjivan institut odloženog gonjenja. To će vam jedan statistički podatak. To su podaci koje možete naći na sajtu Vrhovnog javnog tužilaštva. Nije objavljen još izveštaj za 2023. ali u 2022. godini u odnosu na 14.000 lica je primenjen institut odloženog gonjenja. 500 miliona dinara je ukućeno. Da li u ovakvim slučajevima, kada se desi ovakva saobraćajna... Ovi slučajevi su retki. Ovi slučajevi su retki, upravo zbog ovog dela koji se odnosi na meru bezbednosti zabranjenja upravljanja vozilom. Ali su moguće. Ovde što je suština cele priče, što je posljednjih par godina javnost stiče utisak da se ovaj institut primenjuje samo kad su u pitanju javno poznate ličnosti, stranački, politički, aktivne ličnosti, i stiče se utisak da su određena lica, da su određeni građani povlašćeni. Pa li jesu? Pa ja ne bih mogla da kažem da u ovom slučaju ispade da je to tako, i očigledno jeste, jer zaista, znači, nije mu izreknuta mera bezbednosti, ali on je otklonio, koliko sam shvatila, ova šteta koja je uplaćena, uplaćena je upravo oštećenom. I postavlja se pitanje da li bi te oštećeni u sudskom postupku ostvario određena prava i određeni iznos štete koje je naplatio na ovaj način. Drugo, da li bi on zaista bio zadovoljen dužinom trajanja sudskog postupka, imate i to, jer to je svrha primjene instituta. A treća je osnovna stvar, u najavi ste naveli da izbjegu kaznu zatvora, pa pravno kažem, zaprećena je kazna zatvora do 4 godine. Gospodin Nedimović nije osuđivan. On sigurno ne bi dobio efektivnu kaznu zatvora. To vam kažem imajući u vidu kaznenu politiku sudova. Ali bi bio na sudu. Dakle, mi sad ovdje imamo i činjenicu da je 4 puta bio... Prekršena kažnjavanost sigurno bi se cenila prilikom izricanja neke uslovne osude koje bi možda bila sa nekim dužim vremenom trajanja, ali ja vam garantujem da ako i da je došlo do sudskog postupka, prvo postavlja se pitanje da li bi došli do osuđujuće presude. Znači, ovdje se krši pretpostavka nevinosti. Uopšte mi nije namera da izigram drvenog advokata gospodina Nedimovića, ali moram da objasnim i ostrašćenoj javnosti o čemu se radi. Znači, tužilaštvo je moglo da uđe u sudski postupak i možda i da ne dokaže krivicu gospodina Nedimovića. A na ovaj način on je uplatio štetu, znači, oštećenom
Sad postavlja se pitanje da li bi do toga došlo da javnost nije saznala za ovaj predmet, što je mnogo bitnije i na taj način je faktički postavljeno pitanje poverenja u instituciji. Ja mislim da je suština priče u ovome što ste vi na početku pitali, da li bi u nekoj drugoj situaciji, a možemo i konkretizovati, da li bi u obrnutoj situaciji da je osumnjičeni na mestu oštećenog i obrnuto, da li bi tretman bio isti? Ja sam gotovo siguran da ne bi. Dakle, ovde slažem se potpuno sa koleginicom da treba zarad ostrašćene javnosti reći neke stvari. Ovde, dakle, oportunitet nije suprotan zakonu. Krivično delo je do 4 godine predviđena kazna, dakle, oportunitet može do 5. Takođe, ono što se pojavilo kao nešto što sad baca senku na tužioce i na taj deo koji su oni obavljali, dakle, da nije izašla tužiteljka na teren, tužiteljka u ovoj situaciji nije obavezna po zakonu da izađe na teren kada se radi uviđaj, naročito imajući u vidu da nema smrtne posledice kao posledice ovog krivičnog dela. Međutim, ono što zaista baca senku i što jeste problematično, između ostalog, jeste ovaj deo sa 4 prekršajne presude protiv gospodina Nedimovića. To svakako znači da on jeste sklon vršenju, odnosno kršenju propisa iz oblasti bezbednosti saobraćaja, i to je nešto što je jedna od prvih stvari koje bi trebalo imati u vidu kada se uopšte odlučuje o tome da li može njemu da se na ovaj način izađe, ajde da kažem, u susret i da se ide na oportunitet. Dalje, ono što je nekako prošlo mimo radara i što je što se ne nalazi ni u ovom delu gde se krivična prijava odbacuje, jeste taj deo kojim je on motornim vozilom upravljao. Dakle, on je vozio službeno vozilo. Ali opštine Sremska Mitrovica. Opštine Sremska Mitrovica u vreme kada je on bio ministar. Da, da, dakle, da. To je kao kada bih ja sad neovlašćeno uzeo vozilo neke institucije državne ili neke privatne firme. Dakle, to se nigde ne pominje kao neki eventualni problem. Treća stvar, ima ih dosta, ali ajde probaću da strukturiram obzirom na vreme koje nam je ograničeno, jeste tada, ja koliko sam razumeo iz javno dostupnih informacija, dakle, on nije uplatio ovaj iznos oštećenom. Oštećen je rekao, koliko je dostupno, kažem opet, iz javno dostupnih informacija, da on nikada nikog nije tužio u životu, pa neće ni Nedimović biti prvi, ali da on treba njemu na neki način da kompenzuje to što je doživeo teške telesne povrede, što je 9 meseci potpuno bio nesposoban da radi, da privređuje, i da je to bila neka vrsta neformalnog, dakle, van sudskog poravnanja, i što bi to zapravo prošlo u potpunosti mimo javnosti, da NIN nije krenuo da istražuje i da neko tamo u tužilaštvu nakon toga, posle godinu i po dana, nije rešio da uradi nešto pro forme. E pa ovo rešenje, odnosno ova odluka o odbačaju krivične prijave, bukvalno to potvrđuje, da je neko uzeo da nešto napiše da bi napisao, dakle, u tom obrazloženju zapravo ništa ne stoji. Mi ništa iz toga ne možemo da saznamo. Obrazloženje zapravo treba da objasni odluku tužilaštva u ovoj situaciji. Mi iz tog rešenja ništa ne čitamo, ništa ne možemo da zaključimo, ne možemo da zaključimo uopšte šta se dogodilo, i to je doneto navrat na nos da bi se ispoštovala neka forma. Moram da objasnim ovaj deo jako kratko. Iz osnova za odbačaj krivične prijave primjenom oportuniteta se vidi da je tačka 1, to znači da su otklonjene štetne posledice, da je uplaćeno oštećeno. 2, forma rešenja o odlaganju krivičnog gonjenja nije standardna, koja se odnosi na klasično rešenje odbačaja krivične prijave, gde zaista treba da stoji obrazloženje o kome kolega priča. Zaista je strogo formalno, navodi se izreka i samo da je primenjen oportunitet. Moram taj deo da objasnim. Da, ali sve ostalo može da bude sporno. Dobro, vas pitam. Dakle, imali smo skoro slučaj zatvorenika, penzionera koji je u Padinskoj Skeliji ubijen, pretučen na smrt zbog bacanja petardi i 30.000 dinara koje nije mogao da uplati. Sa ove strane imamo ovakav jedan tužilački potez.
tu nema ne mislim da je javnost ostrašćena kada reaguje na ovaj način, s obzirom na to da imamo ministra, u to vreme ministra koji vozi opštinski automobil, dakle u nekom automobilu koji ne znamo zašto je on u tom automobilu, koji učestvuje u saobraćajnoj nezgodi, javno za to ne zna, saznaje tek posle godinu i po, a saznaje da je on ima kontinuitet u kršenju saobraćajnih propisa. Ne znamo koji su. Da li, ili možete da stavite na vagu te dve stvari i njemu se izađe u susret da može da iskoristi institut oportuniteta, a penzioneru koji je na taj način završio u Padinskoj skeli ne. Da li je to ostrašćeno? Da li je to pravedno? Da li posle toga građanin kaže verujem pravosuđu, sve je u redu? Pravedno nije. To mogu da kažem i kao građanin i kao profesionalac, neko ko je u sistemu evo skoro 3 decenije. Da li je pravično, što je osnovna karakteristika svih sudskih postupaka, i pogotovo krivičnog pa i prekršajnog, to je druga stvar. Nažalost, kad je u pitanju ovaj penzioner, moram priznati da sam ja lično kao profesionalac bila iziritirana činjenicom da je nakon prekršajnog postupka od 10.000 dinara izjavljena žalba i njemu je pooštrena ta izreknuta kazna na 30.000 dinara i da penzioner nije imao novčanih sestava da je plati. I tako je završio na izdržavanju u Padinskoj skeli, koji bi po svojoj prirodi trebao da bude, da kažem, lakši kazneno-popravni dom, gde su, da kažem, neki ti lakši izvršioci krivičnog dela, tako nešto ne bi trebalo da se desi. Tako da moram priznati da i meni to zaista ni ne deluje ni pravedno, ni pravično. Dobro, i ko je taj? Ali sistem građanima izgleda funkcioniše samo na običnom čoveku, a sistem slika se stvara da ne funkcioniše na nekome ko zaista je na funkciji. Da li se stvara ili stvarno ne funkcioniše? Dakle, ko je taj koji sad u ovom trenutku može da, ko kontroliše taj institut oportuniteta? Ko je taj koji kaže ovo je previše, ovo ne može? On je u primjeni već više od 20 godina. Moram priznati da su postojali različiti modaliteti. Kad se pojavio, bio je samo do 3 godine i mogao je samo uz saglasnost oštećenog, čak i uz saglasnost KV veća. Iz kog razloga je data tolika sloboda tužilaštvu da to bude u jednom netransparentnom postupku, da se primenjuje, to je zakonikom krivičnom postupku 2013. godine. U okviru tužilačkog sistema postoje određene smernice koje nisu obavezujuće. To je obavezno uputstvo, u redu. Ne, ne, ali ne, ovo su smernice. Jedno je obavezno uputstvo, drugo su smernice za koje krivična dela možda primenite, za koje ne možete, ali kažem, one nisu obavezujuće i u tom nekom našem praćenju od strane nadređenih tužilaštva, da kažem, taj institut se prvenstveno najviše primenjuje. I ko je taj? Ajde recite, ko je taj? To bi bilo, znači, u ovom slučaju, znači, više tužilaštvo u Beogradu prvenstveno. Znači, viši javni tužilac, gospodin Stefanović. On je taj koji, ili ko? Ne, on lično ima, postoji odeljenje za profesionalni nadzor koji inače sad poslednje 2 godine u velikoj meri prati sve predmete odbačaja krivične prijave, pa i primjena oportuniteta, čak i sklapanje sporazuma. I što to ne uradi? Zašto? Da li mislite da bi posle Da, ja mislim da bi trebalo. U svakom slučaju apelaciono javno tužiloštvo radi praćenje rada svih tužiloštva, pa će apelaciono tužiloštvo sigurno imati uvid to što je radilo treće tužiloštvo. Vrhovno tužiloštvo isto tako, kroz svoje određeno praćenje rada tužiloštva. Je li bilo nekada se povuče taj institut, da se kaže, e pa sad ovo ne? Ne, sad u ovom momentu ne, jer postoji odluka Vrhovnog suda kad se primeni institut odloženog gonjenja da se to smatra presuđenom stvari. To je sad već pravno pitanje, može da se diskutuje da li bi to trebalo da bude tako. Evropski sud za ljudska prava kaže da bi moglo bude presuđena stvar ako je pre toga prethodila efektivna delotvorna istraga. A ako nije, onda da. A ako nije, to bi bilo diskutabilno. Pri kraju, smemo samo da kažem još neke. 2013. isto institut za oportunitet, Agencija za borbu protiv korupcije protiv Bajatovića zbog neprijavljivanja ukupne imovine. 200.000 dinara uplatio u humanitarne svrhe. Iste godine Agencija za korupciju zbog Siniše Malog, u tom trenutku gradonačelnika, zbog sumnje na zloupotrebu službenog položaja pranja novca, opet 200.000. Imali smo državnu revizorsku instituciju, mnogi su se na taj način poravnali sa pravdom. Sa druge strane, nevladine organizacije kažu gde ide taj novac? Taj novac od instituta oportuniteta. Gde ide? Jer 500 miliona koje je bilo za prošlu godinu nije uplaćivano u zaštitu žrtava i sve ono što bi možda moglo, zašto bi moglo da se iskoristi taj novac. Da li je i to pravedno? Dakle, s jedne strane imamo nekog ko plaća,
A čak ni tada, u tom trenutku, taj novac ne dođe do onih kojima je potreban, nego za renoviranje zgrada, javne uprave ili tako dalje. Kako vam to izgleda, taj drugi segment priče? Da, ako mi dozvolite, samo to su prosto stvari koje su u ovakvom pravnom sistemu i u ovakvom pravosudnom sistemu poput našeg periferne. Vi ste pomenuli gospodina Sinišu Malog. Gde je otišlo 200 ili 500 hiljada dinara, to je potpuno nebitno. Dakle, vi imate snimak koji se pojavio, dozvolite mi samo, molim vas, minut. Vi imate snimak koji se pojavio gde ministar financija razgovara sa direktorom javnog preduzeća i ajde sad na stranu što oni ugovaraju gde će 100.000 evra da ode, gde on kaže moji su poslovi veliki i suštinski ili tako nešto. Veći od tih 100.000 evra. Da, praktično kaže pa mene ne zanima da se ja ugrađujem, uslovno rečeno, u ovih 100.000 evra, šta je tu za mene? Moja je priča mnogo veća. Dakle, ministra financija, pokažite mi jednu zemlju u Evropi u kojoj zbog takve stvari ne bi pala vlada. Gde je taj gospodin Stefanović da pozove nekoga da razgovara sa njim, da razgovara u smislu da sprovede istragu, dakle da sasluša te ljude, to tužilaštvo da sasluša te ljude, dakle više javno tužilaštvo. Dakle, mi ovde, nama ovde promiču neke stvari, gde je otišlo 200 ili 500... Nama ili tužilaštvu? Pa nama... Tužilaštvo za organizovan kriminal, pošto je ipak jesi nišao, ali... Pa ili bi trebalo, ili bi trebalo? I zašto ne? Je li vama kao tužiteljki to čudno? Meni je... I da li vas to rastužuje na način na koji rastužuje građane, kada mnogi sudski procesi tako... Pa pazite, snimak je indikativan sam po sebi. Njegova procesna upotrebljivost je sporna. Ali treba ispitati, zar ne? Ali trebalo bi, ako ništa drugo, zbog javnosti. Pa ispitate, pa kažete, nema osnova za pokretanje. A što se to ne radi? Pa to morate pitati nadležne tužioce. Ja sam samo, znači, javni tužilac u apelacionom tužilaštvu i predsednik strukovnog udruženja. Moje je da pokušam javnosti da objasnim određene stvari. Znači, mora neko da istupa ispred struke ako već nadležni tužioci ne smatraju za shodno da obaveste javnost. Znači, mora neko da vam kaže da postoji struka, da postoje javni tužioci koji znaju kako se primenjuje zakon i da treba da se komunicira sa javnošću, ne na ovakav način kako komuniciram sa vama povodom slučaja. To je stvar i našeg društva. Ako nama ovo ne predstavlja problem, ako nam ovo zaista ne predstavlja problem, da se mi upitamo da li imamo tužilaštvo, da li imamo državu, pa onda neka se nastavi ovako. Nama je dobro. Čekamo apelaciju, rekli ste da i postoji mogućnost, odnosno da se radi apelacija javnih tužilaštva, pa... Eto, hvala vam puno što ste bili moji gosti. Na kraju slika dana. Slikom kratko idemo do Hrvatske, do Koprivnice, kako lokalni običaj nalažu. Nekoliko dana naivni slikari ukrašavali su džinovske pisanice ili uskršna jaja, neka visoka i do 2 metra. Njihovi radovi izloženi su na ulicama Koprivnice, a neka jaja nastavit će turneju. Na kraju kratko čitamo ono što ćete vi čitati sutra. Nova, turski Taš Japi i srpska posla, upravo tema snimka koju je objavio Radar i komunikacije između direktora i šefa, odnosno pomoćnika tada premijerke Ane Brnabić. Dragica Nikolić preselila fondaciju u nelegalnu vikendicu na Savi. U Evropi marže na hranu do 6,5%, kod nas i do 5 puta veće. Možda odgovor na pitanje zbog čega plaćamo sve skuplje. Stalno ona omražena reč svakog potrošača je marža. Ko čeka jetru u Srbiji osuđen je na smrt. Zašto se transplantacija svela samo na jednu bolnicu na naslovnoj strani i Vulin pričom od CIA plaši narod za račun režima. Potraga za nestalom devojčicom i ispitivanje roditelja je na naslovnoj strani
takođe. Idemo na danas. Šta danas donosi? Lažne vesti ugrožavaju istragu oko male Danke. Policija nastavila potragu za nestalom devojčicom u Boru. Veoma opasno može biti, razgovarali smo sa Tamarom Skrozom, na koji način lažne informacije, posebno u ovom slučaju, mogu da ometaju istragom. Nastava kampanje protiv Dinka Gruhonjića, stotinak studenata je blokirala Filozofski fakultet u Novom Sadu, blokada i dalje traje. Balkan je idealno područje za realizaciju destruktivnih politika. Bivši hrvatski ambasador u Moskvi Božo Kovačević je u poseti Beogradu. On je intervjuisan, danas prenosi taj intervju. Reporterka danas na tribini pokreta Branimira Nestorovića: davaćemo opraštaj kao katolička crkva u 16. veku, poruka je gospodina Nestorovića. Najveći broj predsjednika radnih tela imaće Srpska napredna stranka, koalicija Srbija protiv nasilja i koalicija NADA nisu otišle na konsultacije u Skupštinu. I mlekarstvo, dakle, otišla je vest, ali mlekari. Zbog čega je proizvodnja mlijeka u Srbiji 20% niža? To je još jedna od tema danas. Blic, tri traga vode do nestale Danke. Roditelji i saslušanje tema, vozom od Niša do Beograda za 140 minuta i novi Noletov trener mogao bi ponovo da bude Hrvat. Vidjet ćemo ko će biti naslednik Gorana Ivaniševića. Vi ste gledali News Night, sve najvažnije vesti potražite na našem sajtu. Ostanite u Zen1, počinje 360 stepeni sa Branislavom Šobljanskim. Prijatna noć.